U skoro popunjenom holu zgrade vlade AP Vojvodine u Novom Sadu uspešno je prezentovan projekat Centar preduzetništva i zanatstva u Staroj Pazovi, koji za cilj ima stalno unapređenje preduzetništva. U okviru međusobno povezanih celina koje čine ovaj centar, a to su Razvojni centar, Edukativni centar i Muzej zanatstva, organizovat će brojne aktivnosti upravo u tom cilju. Cilj je korak Stare Pazove da iskoračimo unapred malo, da se pomerimo s ove atmosfere ili radne atmosfere koja bukvalno ne postoji više. Znači nešto da napravimo da možemo da se organizujemo i da krenemo u neku ozbiljniju proizvodnju. Mi mali preduzetnici, a od maloga sve počinje. Tako da nam je to cilj. A kome je namenjen projekat? Koje su ciljne grupe? Projekat je namenjen svim građanima Stare Pazove i šire. Znači od omladine, od učenika, od radnika, od zanatlija, od znači, ciljne grupe su svi građani Stare Pazove. Nosilac ovog projekta, čija realizacija će se kretati u tri faze, je Udruženje građana Korak Stare Pazove, a prezentacije prisustvovao i potpredsjednik vojvođanske vlade Miroslav Vasin. Naš sekretarijat u okviru svih svojih aktivnosti značajnu pažnju pokušava da obrati ka preduzetnicima, ka malim i srednjim preduzećima, ka mikropreduzećima, ka porodičnim preduzećima kroz nekoliko projekata i konkursa. Jedna aktivnost koja se vodi u Staroj Pazovi, o kojoj ćete sada čuti, a ima za cilj da Staru Pazovu kao jedan od centara preduzetništva, istorijskih centara preduzetništva u Vojvodini, na neki način postavi na posebnu mapu preduzetništva i Vojvodine i Srbije, će ovde biti danas prikazan. On ima za cilj da podstakne preduzetništvo, da ukaže na njegov značaj, ali i da kroz vraćanje u istoriju, kroz osnivanje muzeja preduzetništva u Staroj Pazovi, pokaže i tradiciju koja u Vojvodini je uvek bila prisutna u oblasti inovativnosti i kreativnosti Vojvođana. Očekivani rezultati ovog projekta su povećana zainteresovanost mladih ljudi za zanatstvo, ugovaranje novih poslovnih aranžmana između aktuelnih zanatlija i velikih firmi sa evropskog tržišta, te obezbeđivanje permanentnog neformalnog obrazovanja.